dobrodošli na kanal Recepti Milice Mihajlović. U ovom videu pripremam rolat sa belom čokoladom. Vrlo jednostavno se priprema i jako je ukusan. Pogledajte kako se priprema. Belanca mutimo. Dodajemo šećer. Za tačne mere i sve sastojke pogledajte u opisu videa. Znači, ispod videa, pogledajte, bit će detaljan recept. Znači, u dobro umućena belanca smo dodali šećer i to smo dalje dobro mutili, zatim jedno po jedno belance. Onda sam u to dodala brašno i kakao, koji sam već pripremila. I krem šlag. To ćemo sipati u pleh za pečenje. Naravno, papir za pečenje smo stavili u pleh kako ne bi se uhvatila ova korica za dno. Ravnomerno rasporedimo sa špatulom. I stavljamo u zagrejenu rernu. Umeđu vremenu dok nam se peče ova korica, umudit ćemo krem šlag. Ja sam koristila od vanile, ali mislim da bi bilo još lepše ukoliko bi to bio običan šlag sa ukusom slatke pavlake. Umutimo jaja i kuvamo na tihoj vatri. U to ćemo dodati belu čokoladu. I to će se sve zajedno kuvati vrlo kratko, možda 2-3 minuta. Celu čokoladu ćemo iskoristiti, to je nekih 200 grama. Možete staviti i malo više, slobodno. Sve vreme mešamo. Da se ne bi uhvatila jaja, da se ne bi napravila kajdana. I sada ćemo izvaditi našu koru iz pleha i staviti na mokru krpu. Odvajamo od papira za pečenje. Ovo vrlo polako radite da vam se ne bi pocepala kora, da se ne bi razdvojila negde. Nigde ne žurimo. I umeđu vremenu, znači, je potrebno da imate pripremljenu i mokru, čistu mokru krpu u kojoj ćemo ovo uviti. Vidite kako je mekana kora, baš je fino ispala. To je sve zahvaljujući belancima koje su dobro umućene. Sada ćemo savijati naš rolat. Vidite kako se to radi. Sa strane uvijemo. I onda ćemo filovati sa našim filom. Jaja i belu čokoladu dodajemo u krem šlag, odnosno šlag penu. I filujemo rolat. Jedan deo ćemo iskoristiti za filovanje rolata iznutra, a drugi deo stavljamo s polja. Ja sam napravila prilično veliku količinu, vi možete i malo manje, ja ću napisati tačne mere ispod videa. Evo, rolat je već nafilovan.
iznutra i sad stavljamo ovaj fil preko. Onda posle toga ide u frižider na nekoliko sati da se dobro stegne, da se prožmu ukusi i onda ćemo seći i pokazat ću vam kako izgleda posle nekoliko sati ovaj rolat. Vrlo se jednostavno priprema, možete ga napraviti za vrlo kratko vrijeme dok se peče korica i fil je gotov. Evo, posle par sati u frižideru sečemo rolat. Ima otprilike 15 parčića. Koliko sam računala, cena ovog rolata je negde oko 300 dinara. Zaista mislim da nije skup. Za 15 parčića, pa eto. Evo vidite kako izgleda. Iznutra ispolja filovan sa belom čokoladom, jajima i šlagom. Njam njam, ako vam se dopao ovaj video, obavezno ostavite like, šerujte ovaj video, ostavite komentar i prijavite se na moj kanal. Puno pozdrava od Milice Mihajlović.